кой е сочувал своите характеристики кроз све векове и некако утисак ми е да се све ređe пева баш ова мелодија на стихирама кои су назначени се певи ова мелодија. Така да свештеници и поети знају о чему говорим. Па, ево, на црквено-словенском, а онде на српском. Иста та песма, исти тај текст. Јег да одреват ја мертва, Снисходжение.